to je jedan od najteže emotivno s moje strane doživljenih odlazaka i jedna velika nepravda prema tom čovjeku. On je sticem okolnosti i Lesorove neodgovornosti izgubio dole u Podgorici, odnosno izgubili smo u Beogradu ovde utakmicu, ali smo imali pobedu dole. Samo zbog promašaja onog odbitka. Pa između ostalog i zbog tog promašaja. Što nam samo treba zakucali, to je bilo da se pokažemo, ali dobro, to je njegov pristup tada. I onda kad se to dogodilo u Podgorici, celu tu noć smo imali razgovore sa Alim Pivićem, koji je odmah tada podneo ostavku dole i onako jako teško emotivno doživeo sve to. Tad smo se rastali, inače je to izvanredan i momak i dobar trener i potpuno posvećen košarci. I zato će napraviti karijeru. On je bio u kombinaciji, ali je bio pod ugovorom, pa nije... Znači, umesto Vlade Jovanovića ili govorite posle toga? Umesto Vlade Jovanovića.